ostavi prestolje i kraljevskom vlašću, vlada nad svemirom, bogatstvo i sjaj, u svetinji su njegovoj, nad svim božanstvima on kraljuje. Jači od šuma velikih voda, snažniji od pesnoga mora. Bog vlada u visinama, Bog vlada u visinama, iznad svakog Boga barstva, vlasti i vrhovništva, iznad svakog imena koji sebe istinom naziva. Ime je Isus iznad sveg, ime je Isus iznad sveg, ime je Isus iznad sveg, ime je Isus iznad sveg. Bog u nebu on postavi prestolje i kraljevskom vlašću, vlada nad svemirom, bogatstvo i sjaj, u svetinji su njegovoj, nad svim božanstvima on kraljuje. Jači od šuma velikih voda, snažniji od pesnoga mora. Bog vlada u visinama, Bog vlada u visinama, iznad svakog Boga varstva, vlasti i vrhovništva, iznad svakog imena koji sebe istinom naziva. Ime je Isus iznad sveg, ime je Isus iznad sveg, ime je Isus iznad sveg, ime je Isus iznad sveg. Jači od šuma velikih voda, snažniji od besnoga mora. Bog vlada u visinama, Bog vlada u visinama, iznad svakog Boga varstva, vlasti i vrhovništva, iznad svakog imena koji sebe istinom naziva. Ime je Isus iznad sveg, ime je Isus iznad sveg, ime je Isus iznad sveg, ime je Isus iznad sveg. Iznad svakog poglavarstva, vlasti i vrhovništva, iznad svakog imena koji sebe istinom naziva. Ime je Isus iznad sveg, ime je Isus iznad sveg, ime je Isus iznad sveg, ime je Isus iznad sveg. Dobro večer svima. Drago mi je da i večeras možemo biti zajedno, da se molimo zajedno. I večeras imamo vrlo zanimljivu temu, a to je ustrajnost u molitvi. Često kada su učenici pitali Isusa kako da se mole, mi uvek razmišljamo kao i učenici o rečima koje ćemo izgovarati, o stavu, o ne znam, pokretu, o dužini molitvi, o kratkoći, o ovome, onome. A zaboravimo neke druge elemente koji su ključni za molitvu. Jedan od tih elemenata jeste ustrajnost.
i često i najbolja molitva, ako nije ustrajna, propadne. I možda neka najlošija molitva, ako je ustrajna, ona uspe. Tako da bih želeo da večeras govorimo o ustrajnosti. Moramo naučiti da ustrajno molimo i da čekamo odgovor od Gospoda. Dobar mi je primer, isto jedan, neću o njemu govoriti, danas samo ću ga pomenuti, kad se Solomon molio za hram i posvećenje, prvo ako zapazite u toj njegovoj molitvi pred Bogom, ključne rečenice su bile da Bog obrati pažnju na molitvu. Kad bude ovo, Bože, čuj našu molitvu. Kad se desi ovo, čuj našu molitvu. Kad krenemo ovamo, čuj našu molitvu. Kada nam treba ovo, čuj našu molitvu. I stalno je to bilo da Bog obrati pažnju na njihovu molitvu. I on je završio tu molitvu. Imam onaj deo da je Božja prisutnost i slava ušla u dom i tako dalje. Ali ništa Bog nije rekao. Je li uslišio molitvu ili nije? Tek posle nekog vremena, i tu dosta vremena je prošlo, Solomon sanja jedne noći i Gospod mu kaže, čuo sam tvoju molitvu, čuo sam sve što si izrekao i evo, uslišavat ću tvoju molitvu kad ga bude podizao prema meni. Tako da nekad odgovor ne dolazi brzo, ali mi treba da ustrajemo u molitvi. Večerašnji tekst koji želim da pogledam jeste, Isus je baš učio o tome kako treba ustrajno moliti. Znači, ljudi su tu bili i onda, evo nam tekst iz Luke 18 kaže ovako. Onda im Isus ispriča priču o tome kako uvek treba da se mole i da ne posustaju. Znači, za čega ova priča? Da se molimo i nema odustajanja. Nema odustajanja, ok? Rekao, u jednom gradu živio je neki sudija. Boga se nije bojao, niti je za ljude mario. U istom gradu živjela neka udovica. Ona je došla k njemu i rekla, odbrani me od mog tužitelja. On dugo nije hteo da to učini, ali napokon reče, iako se ne bojim Boga, niti marim za ljude, ipak ću odbraniti ovu udovicu jer mi dodijava, inače će me izluditi ako nastavlja da dolazi. Gospod reče, slušajte šta kaže nepravedni sudija. Neće li Bog odbraniti svoje izabrane koje mu vape dan i noć? Hoće li oklevati? Kaže vam da će ih odbraniti brzo. Ali kad sin čovečiji dođe, hoće li naći vere na zemlji? Vrlo kratka priča. Imamo dve ličnosti, ne znamo, udovica je kao glavna ličnost, ali evo, dve ličnosti imamo u priči, to je jedna udovica i jedan sudija. U nekom gradu se dešava. Udovica je u problemu, tužena je, nema niko da je zaštiti, udovica znači nema muža, moguće da nije imala decu, nije imala rodbinu, niko ko bi stao uz nju da je odbrani. Jednostavno je prepuštena sebi i onaj tužitelj je vjerojatno bio neki jak lik, čovjek, da jednostavno ona ne može da se odbrani. I ona je znala, jedino ko može da me odbrani je sad sudija taj i niko drugi. Nažalost, ona dolazi pred sudiju koji baš nije neki svetao primjer nekog sudije. Razumete, čovjeka od integriteta, čovjeka sa osjećanja ili bilo čega, nego Isus ga opisuje baš kao osobu od koje ne bi nikada očekivali ništa, baš da uradi dobro. Isus namjerno to radi, zato što Isus hoće da usporedi tog sudiju sa Bogom. I mi kažemo, čekaj, kako? Sudija i Bog, kakve ima veze? Ne, baš to jeste kontrast. Jeste, taj sudija je sve sušta suprotnost od onoga što je Bog. I to jeste poenta Isusove cele priče. Ova udovica dolazi kod nekog koja je sušta suprotnost Bogu i zbog ustrajnosti molitve njena molba je na kraju uslišena. Ajde da malo usporedimo i da vidimo razlike između sudije i Boga. Sudija ima vlast i to je isto kao i Bog. Bog ima vlast. Pristupiše Isusu, reče im govoreći, data mi je svaka vlast na nebu i na zemlji. Znači, mi prilazimo Bogu koji ima vlast, koji može. On može da odluči, on može da uradi šta god hoće, on ima vlast i na nebu i na zemlji. Znači, apsolutno niko nema iznad njega vlast i apsolutno svi moraju da se pokore njegovoj vlasti. To je prva stvar koju moramo razumeti. Druga stvar, ovaj sudija može da pomogne i naravno Bog može da pomogne. A on reče, šta što je ljudima nemoguće, u Boga je moguće. Znači, Bog može da pomogne. Bog može da izađe u susret tvoje potrebe, Bog može da izađe u susret tvoje bolesti, Bog može da izađe u susret tvoje situacije u zemlji koje se mi nalazimo, Bog može da izađe u susret tvoje porodice, grada, financija, bilo čega.
Bog može. Čak i što ljudima izgleda nemoguće, još uvijek Bog može. Sudija je nepravedan. I uopšte Isus ga opisuje tako. On sam, malte ne za sebe, skoro kaže da je taka osoba, ali Isus kaže, ovo je čovjek stvarno nepravedan i definitivno taka. S druge strane, Bog je pravedan. On je potpuno pravedan. Delo je te stene savršene, jer su svi putevi njegovi pravda, Bog je veran, bez nepravde, pravedan je i istinit. Bog je pravedan. Bog nema ni trunku nepravde ili neistinite u sebe. Sljedeće, sudija je nemoralan. On jednostavno nema nikakav moral veliki. On kaže, ja se Boga ne bojim, ljudi se ne stidim, apsolutno nemam nikakav ono, ništa, trunke jednoga, ono što mi kažemo ima đon umjesto obraza, jednostavno takav čovjek. S druge strane, Bog je moralan. Svet, svet, svet je Gospod nad vojskama. To je njegova glavna karakteristika koju on ima. Sudija je bezosjećajan. On dođe ova udovica, moli ga. Žena je, znači, čim kažem udovica, muž je umro. Svako malo ima neko saosećanje prema osobi kome je neko drag umro, prema detetu, prema ugroženoj ženi. Obično svim nama muškarcima malo nešto proradi kad vidiš da nekome tretira dete, ženu, nemoćnoga itd. Ovaj sudija, bezosećajan. Za njega ova žena je ono dosadna gnjida, ništa više, apsolutno nema nikakvog osjećanja prema njoj. I on gleda na nju samo na nekog koji je dosadan i kojeg bi on teo da se reši. S druge strane, Bog saosjeća sa našim slabostima. U Jevrejima poslanice nam se Isus opisuje i kaže, jer nemamo poglavara svešteničkog koji ne može postradati s našim slabostima, nego koji u svačemu iskušan kao i mi osim grijeha. Isus se osjeća sa našim nevoljama, sa našim bolestima, sa našim teškoćama, jednostavno on ima saosjećanje. Ovaj sudija nije spreman da pomogne. Jednostavno on neće da pomogne. On neće i neće. Ova žena dođe, možete, ja zamišljam sliku, ona dođe ujutru tamo i prvi put je vjerojatno došla i uzela prijem kod sudije i došla i objasnila mu, vidite, moj slučaj je takav i takav, molim vas odbranite me, ja nemam zastupnika, nemam nikoga. I on, dobro, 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 ajde, izađi. Ona sutra opet dođe i traži opet da mu pomogne. On vjerojatno je sad ovima rekao, nju ne puštajte više, možda da mi uđe, znaš. Oni vjerojatno i ne puštaju više u sud. Ali ona njega sve čeka kad izađe, pa kad ide kući, pa kad dolazi. Uglavnom, ona kaže, ova mi žena se do ovde popela. Znači, i on nije spreman da pomogne. Znači, prolazi vreme i on nije spreman uopšte da pomogne. Bog s druge strane, uvijek je spreman da pomogne. Gospod čuje kad pravedni zavape. Od svih nevolja on ih izbavlja. Čujte ovog psalmista. Bog čuje odmah kad pravednik zavapi. I kaže, od svih nevolja on ga izbavlja. Ovaj sudija odugovlači. Što je moguće duže. Znači, on jednostavno odugovlači i ne želi da reši. Bog nije takav. Čini to brzo i u pravo vreme. Bog nam je utočište i sila, pomoćniji koji se u nevoljama brzo nalazi. Zapazite ovu reč, brzo nalazi. Bog ne odugovlači. Bog ne usporava. Čak i kad je u pitanju kraj vremena, neki su misle, Bog odugovlači. On kaže, ne odugovlači Bog, nego to, on čeka ljude da se spasa. Ništa Bog ne odugovlači. Bog ne žuri i nikad ne kasni. Bog sve radi u svoje vreme. Mi stalno žurimo i stalno kasnimo, to smo mi. Ali mi pričamo o Bogu. Udovica je njemu strana i dosadna osoba. Jednostavno, udovica za njega ništa, to je njemu neki stranac koji joj dosađuje. S druge strane, brate i sestro, šta smo mi za Boga? Mi smo deca Božja. Vidite kako nam je ljubav dao Otac, da se deca Božja nazovemo i budemo. Zato svet ne poznaje nas, jer njega ne pozna. Mi ne dolazimo Bogu kao stranci, mi ne dolazimo Bogu kao neki nepoznati, mi dolazimo nebeskom Ocu. Pa kako počinje molitva koju nas Isus učio? Oče naš. Tu su dve ličnosti, Otac i ja. To je ličan odnos, to je prisan, to je najintimniji, Otac i Sin odnos, ne neki stranac, neki nepoznat osoba. Konačno, sudija kada je pomogao, to čini iz sebičnih razloga. Da sebi olakša da nikada više ne vidi udovicu. I on to izjavljuje.
Uopšte me ne zanima da je pomognem, ali da je sutra ponovo ne vidim i da preksutra me ponovo ne pita, samo zato ću odbraniti. Vrlo sebično i samo je on i dalje u centru. Ej, da se rešim bede. Znači, uopšte, ja gledam koliko je to čovjek bez karaktera. Čak ljudi i sa malo karaktera, kad dođu za toga da pomognu, onda oni se bar prave. Dobro, evo, smilovao sam se, ajde, evo, učinit ću dobro delo. Ne, ovaj čovjek, svaki kad čini, on je toliko beskoruptan da on kaže, ovo radim samo iz jednog razloga, da te se rešim. Čak ni tada da malo to uvije u neki lep celofan, to je takva jedna ličnost. S druge strane, Bog nam pomaže zato što nas voli. I on nema nikakvu korist od toga i želje da, on želi da ima samo dublje zajedništvo sa nama. I sada ovo sam namjerno prošao, jer verujem da Isus to namjerno teo kada je ispričao ovu priču. Ljudi, pogledajte ovog sudiju i pogledajte Boga. To su dve sušte suprotnosti, koliko je nebo i zemlja daleko i različito, tako su ove dve ličnosti u priči. I sada se postavlja pitanje. Između Boga i sudije sve različito i sve ide naravno u prilog Bogu. Sudija odbrani udovicu. Šta mislite, da li će Bog odbraniti svoju decu? Da li treba da postavimo ovo pitanje? Da li će Bog čuti moju molitvu? Da li će Bog čuti tvoju molicu kada ga molimo? To je pitanje. Mi ponekad postavimo to pitanje. Isus je hteo kroz ovu priču da vam kaže, nemojte ni dozvoliti trunku misli da vam uđe u srce, da Bog neće čuti, da Bog neće reagovati, da vam Bog neće uslišiti molitu. Zato ustrajno molite. Isus odgovara, a kamo li Bog neće odbraniti izabrani svojih koji ga mole dan i noć? Kaže vam da će ih odbraniti brzo. Čujete što Isus kaže? Kaže vam, odbranit će ih i to brzo. Znači, ali ovdje je ponovo Isus napominje, to su izabrani koji mole dan i noć, koji mole ustrano, koji ne odustaju od molitve pred Bogom. I večeras, brate, sestro, je li imaš neke molitve od koje si odustao? Je li ima neke stvari koje si molio Gospoda i odustao si? Ajde, vrati se nazad. Zašto si odustao? Pa ako je ovaj sudija ispunio želju žene koja ga pitala, zašto ne bi tebi Bog ispunio, koji je daleko bolji, daleko, daleko bolji nego ovaj sudija. Jednostavno, nemoj odustati, vrati se nazad. Ako si počeo da se moliš za neku bolest, nemoj odustajati. Ako si počeo da se moliš za neku nerešenu situaciju, nemoj odustajati. Idi ponovo. Evo večeras ponovo. Naravno, mi smo počeli da se molimo za našu zemlju. Ne vidimo da se još promenilo nešto drastično na bolje. Mi ne odustajemo. Mi ne odustajemo. Mi večeras molimo dalje. Mi dok li ćemo moliti? Pa dok ne vidimo da je Bog rešio. Dok ne vidimo da je Bog odbranio. Dok ne vidimo da je Bog iscelio. Dok ne vidimo da je Bog razrešio neke stvari. Jednostavno molimo ustrajno. Ja nekada ne znam zašto treba da molim nešto dugo, nešto kratko. To samo Bog zna. I ne moram mi objasniti. A ja sam pozvan da molim ustrajno. Sjećam se jednom, mnogo puta sam u životu imao neke bolesti, molio sam se i često sam dobio momentalno iscelenje. Nekad kroz dan, dva i tako dalje. Ali jednu stvar sam imao tu na nozi nešto i to je bilo onako suva koža i žuto. I ja sam, prvi put kad se to pojavilo, bio sam baš na nekom sastanku sa braćom i ja kažem, braću, ajde da se pomolite za mene. I to, jednostavno imam to i treba bi da stavim to pred Gospoda, mi Bog to jednostavno pomogne da se reši. I na toj prvoj molitvi, mi kad smo se pomolili, ja sam tako duboko u srcu osjetio, Bog hoće da me isceli. Definitivno. I čak neki braća se to potvrdila. Ja sam bio jako ohrabren i zahvalio sam Bogu da mi on daje iscelenje i sve. I to kao malo da se povuklo, posle nekog vremena opet se vratilo. Ja sam nastavio da se molim. I onda opet se povuče i opet se vrati. I opet se povuče. Ali ja sam jednostavno dobio to u srce. Ma Gospod hoće to meni da odzme i ja ne odustajem. Molio sam 4 godine. 4 godine. I onda je nestalo i nikad više. Evo sad ima ohohoj godina kako tog više nema. Zašto sam morao 4 godine da molim? Kad sam za neke ozbiljnije stvari molio jednu molitvu, ja ne znam. Ali sam učio tu lekciju. Ako imam preosvjedočenje u srce,
verujem tom mom Bogu koji nije kao ovaj nepošteni sudija, on će me odbraniti. Jednostavno nastavljam da molim. I pozivam vas, ako treba i da se pokajete, da kažete, Gospode, oprosti mi što sam odustao od one molitve. Oprosti što sam prestao da molim. Oprosti što sam upadao u onu grupu gde Isus kaže, nemam ja problem da Bog neće odbraniti, imam problem da li ću ja naći veru kod ljudi kad dođem. To je Isusov problem. Da li će naći da mi verujemo i dalje Bogu, da stojimo i dalje u molitvi. I to je ono što pozivam večeras, stojimo i dalje. Ja večeras želim da završim ovo, da se molim opet za našu zemlju. Zbog ove cele situacije, mislim da je sad to prioritet molitva. Naravno, svako od vas nek stavi molitve i za bolesti, i za sve ostalo što imate, ustranu molite i večeras, ali i sutra ujutru, i sutra u podne, i sutra uveče, i preksutra, i dokle? Pa dokle ne dobijete odgovor? Nema odustajanja. Možemo da se pomolimo. Gospode, ja ponovo podižem glas zajedno sa svim mojim braćama i sestrama za našu zemlju Srbiju. Mi trebamo Tvoju milost, mi trebamo Tvoje pohođenje, mi trebamo da nas Ti odbraniš, Gospode, da Ti ovu zemlju uvedeš u ono što treba da bude. Mi molimo, Gospode, da možemo miran i Ti život živjeti na zemlji. A Gospode, u jednom poštenju, pravdu, mi molimo da zavlada Tvoja pravda, da dođe Tvoje carstvo na ovoj zemlji, da bude Tvoja volja na zemlji u Srbiji, kao što je na nebu, ta savršena dobra volja za nas ljude, za zemlju, za gradove u kojoj živimo, za crkve naše, za našu decu, za našu budućnost, onu Tvoju dobru volju mi želimo da se ispuni. Mi Te molimo, Gospode, da zaustaviš ovo sad ludilo koje se dešava, da, Gospode, stvarno Ti utičeš i na vlasti, Gospode, da stvarno ne proradi kod njih samo neki inat, neki ponos, isterivanje sile, s druge strane kod naroda, ista ta priča, Gospode, nego daj, Gospode, da stvarno svi dođu do nekog razuma, da svi dođu do toga da stanu i da razmisle šta je ispravno, šta je stvarno dobro, bez sebičnih interesa, bez partijskih interesa, bez ličnih interesa, da stvarno počnemo da mislimo jedni o drugima, iznad svega da se opomenemo ko si Ti, šta Ti želiš i šta je Ti dobro hoćeš da nam daš. I hvala Ti, Gospode, što u Tebe mogu da gledam, u Tebe da se uzdam i zbog toga mogu da verujem za dobre dane u gradu u kome živim, za dobre dane u Srbiji u kojoj živim, za dobre dane za moju decu, za moju unučad. Hvala Ti, Gospode, u imenu Isusa Hrista. Amin. Slavimo Hrista, našeg vaskrslog kralja, večna je njegova ljubav. Jer dobar je On i ravna mu nema, večna je njegova ljubav. Slavim Gospoda, slavi Gospoda. Dignimo ruke i slavimo Boga, večna je njegova ljubav. Za život novi što dao nam je, večna je njegova ljubav. Slavi Gospoda, do zalaska sunca, večna je njegova ljubav. Zbog milosti Božije mi idemo dalje, večna je njegova ljubav.
za uvek moćan je, za uvek on je sa nama, za uvek i uvek, za uvek Bog je veran, za uvek moćan je, za uvek on je sa nama.